Pored svih opcija i prednosti koje smo nabrojali za kombajn S770, treba istaći da je ovaj kombajn potpuno automatizovan. Ta njegova automatizacija ogleda se u sledećem, a to je da je kombajn opremljen sa meračom vlage i prinosa, zatim kombajn je opremljen kompletnim sistemom za navigaciju i taj sistem za navigaciju ne samo da drži pravac rukovaocu, nego radi i takozvano mapiranje prinosa, tako da posle možete da prilagodite primenu veštačkih đubriva i nekih drugih radnih operacija toj mapi prinosa. Zatim kombajn ima Harvest Smart opciju, to znači da usklađuje brzinu kretanja sa visinom prinosa i kombajn ima aktivno prilagođavanje terenu, odnosno šta to znači? U slučaju nekih nagiba na terenu, kombajn sam ubrzava i otvara sita, odnosno usporava ventilator i zatvara sita kako bi održao isti kvalitet izvršaja.